Astigmatizam je taj koji koliki god objekat ili slovo bilo. Znači, kad imaš samo dioptriju, ako je slovo jedan metar, kolika god je dioptrija, ti vidiš da ga pročitaš suštinski, vidiš koje je slovo. Ali kad imaš u miksu i astigmatizam i keratokonus, dešava se problem da je senka pod uglom. Aha. I, na primjer, slovo N latinicom, nisi siguran da li je N, H ili M. Tako da taj oblik uopšte ne izgleda kao nešto čime ti vladaš. Ja, ja sam kao, ja, ja imam u suštini, to oni su rekli, da astigmatizam je neizlečiv. Ja se sjećam kad sam išao na regrutaciju za vojsku, nama su davali one kao slova koje su u homogenoj strani i onda ti kao, i onda se ja sjećam da sam ja nešto varao onog doktora, da sam ili ovako pomerao ili nešto, sjećam se saradio da bi me, da bi me pustio jer kao bio blam da ne, da ne prođe regrutaciju. Da ti kažem ukratko astigmatizmu, to mi je to tebi važno, a ti si mi važan ovdje, ti moj sagovornik danas ovdje, pa onda svi gledaoci ovaj koji nas ovaj gledaju, slušaju. Astigmatizam nije bolest. To često vidim na radionici da ljudi doživa. Astigmatizam ili cilindar, to je jedna te ista stvar. Da znaš, da. Ono kad piše cilindar, jel? Ti si stručan. Da. Ti si bio da. Sa milion pregleda. Ono što je važno reći, ovaj, ja kažem, astigmatizam je problem gdje je nejednaka zategnutost određenih očnih mišića u tvom oku. Četiri gornji, donji, levi, desni. Neki od njih su nejednakog zatezanja i dešava se ta distorzija slike. O tome se radi. Kada uradimo vežbe, da se to sve relaksira, nemaš više astigmatizam. Astigmatizam naslediti bi bilo kao da kažem nasledila sam ukočeno rame od mame. Aha, to je na tom nivou. Ovaj, tako da nije bolest i nije nasledno, može se koristiti. Doduše vidi, kod mene svi, stvarno u familiji svi imaju. Da, kod mene niko, ne da, znam kako sam se ja usrećila. E, kod, kod mene znam da, da. Ono, bukvalno i sa majčine i sa očeve strane. Doduše, majka je tek, ja, majka je jedina osoba u familiji koja nije nosila naočare u detinjstvu. Da, razumem. Znaš. A sad ću da ti kažem, možda familijarno imate iste navike. Pa moguće jer da. Jer to kakav nam je vid je u dobrom delu i navika kako koristim oči. Jer veliki je sad disbalans u korištenju vida fokusirano na daljinu u odnosu na blizinu. Svi gledamo u telefone, jel ovako? Po cijeli dan i kad završiš posao za kompjuterom, ti si uveče uspavljuješ se s telefonom. A vidi, i tu mi je jedna zanimljiva stvar kad sam slušao neki tvoj intervju, potpuno si me probudila kad si rekla da mi sada u ovom današnjem svetu živimo u kutiji. Jeste, od koja je tako, ono par metara. Baš tako. Znači par metara, to do televizora. Pa ne, ali znaš, stvarno kad pogledaš ti, kada izađeš na primjer iz zgrade, tebi je preko ulice je zgrada. Opet se okreneš, ušao si u automobil, ispred tebe je automobil. Znači tebi on ne daje mogućnost da sad ti gledaš negdje dalje. I stvarno kad pogledaš, to je ono, do 5-6-10 metara plafon je tvoj neki domet. Absolutno. Domet, a naše oči su dizajnirane za gledanje u daljinu. Čoveč. I to za fokusiranje sitnog detalja u daljini, jer nekad smo lovili. Supermarket bio u šumi, ne na polici. Ili ćeš da ostaneš gladan, jel, ako ti vid funkcioniše kao danas, ono kao loše, ili će tebe nešto pojesti, nećeš vidjeti neprijatelje. Mislim, i to je nešto što je kodirano u našem sistemu, to ono stotine hiljada godina mobilnih telefona neće da promene, jer jednostavno naš sistem je takav i svi se rađamo blago dalekovidi. Jer nema ništa pogrešno biti dalekovid, ti vidiš dalje od nekog ko nije dalekovid, to je sjajno. Ali nastaje problem kad treba deca recimo da uče na blizu, da čitaju na blizu. Tu je problem, nije problem u dalekovidosti. Znaš, tako da dosta stvari se meša i praktično ih ne razumemo. Dosta učesnika radionica, ono, dođu ljudi, kažu, Gorice, ja ne znam šta ja imam. I pokažu mi svoj nalaz. Ne znaju da pročitaju svoj nalaz. Da li je to sad kratkovidost, dalekovidost, astigmatizam, progresivne naočare, multifokalne, bifokalne. Jednostavno, nema edukacije ni o tome. Ima na internetu, ljudi se ne snađu da potraže. Kako da pročitam svoj nalaz? Ajme to toga slobodno. Da krenemo. Ajde, volio bi da, evo, udarimo malu edukaciju. Da objasnimo šta je to minus, šta je to plus. Sad si objasnila šta je to astigmatizam cilindri. Ali ajmo da to objasnimo šta je to što... Ili ajde možda da vidimo šta se to dešava u oku, pa na primjer sad moj otac ima minus, a ja imao sam plus. Plus dioptrija može nastati kod dece, može kod odraslih i to su dva različita na neki način, u stvari suštinski ista stvar. Hiperopija se zove kod dece, dalekovidost ili presbiopija kod odraslih, koja se očekuje ono kako nam kaže ovaj, možda najde reći ću očna medicina ili struka, da svima u jednom trenutku sledaju naočare. Ako si bio srećan da ne nosiš do 40. eto ti ga kreće taj plus. Staračka dalekovidost, odnosno gubljenje fleksibilnosti čitanja sitnog teksta na blizu.
To je ono kad ljudima postaju ruke kratke, znaš, ono, samo odmičeš, odmičeš, odmičeš i onda daj naočare ili da, da, bi, da ti žena drži ovaj, za dva metra da čitaš. E, to je dalekovidost, gubitak sposobnosti da čitaš na blizu i što je interesantno, dosta učesnika na radionici, to jesu mahom ljudi zrelijeg nekog, što kaže, uzrasta, ja se šalim, jer svi, smo, svi mi treba budemo deca. Ovaj, od neke 40. godine dešava se zaista da ako krene taj plus i pređe plus 2, to je kritična kritičan trenutak gdje se gubi sposobnost vida na daljinu. Pa se i za daljinu nose naočare. Isto plus. Plus za blizu i drugi par za daljinu. Neverovatna pojava, jel? Ali to se može, to se može ovaj, također rešiti vežbama. Što se tiče kratkovidosti ili minus dioptrije je ono ne znam ko mi maše preko ulice, prostim jezikom. Problem vida u daljini. Na, sitan tekst na jako blizu čitaju bez problema, na svom mobilnom telefonu mogu jako blizu prići jer nemaju plus dioptriju, ali minus pravi problem, ja, obično ljudi to prepoznaju za vožnju, ne vidim više u daljini ono gdje treba da skrenem, ne vidim šta piše, ne vidim ko maše. Problem vida na daljinu je minus dioptrija. Minus dioptrija je sasvim, ovo što volim da kažem, jer je praktično za gledaoce da ljudi mogu da sebe preispitaju. Ako nosite do minus 2, ono, minus 0,5, 0,75, 1, 1,5, do minus 2, nemojte koristiti te naočare za rad na kompjuteru. Jer šta se dešava? I to niko ljudima ne kaže. Zato je neverovatna razlika između veličine minus dioptrije koju osoba može imati u odnosu na plus. Kod minusa sam imala učesnike i minus 21 dioptrija. To je nešto gdje osoba vidi ovdje i ne vidi dalje od toga bukvalno milimetra ništa. Tako da to je jako problematično. I obično se dešava zbog toga što se naočare nose nepravilno. Kad kažeš edukacija. Naočare nosi za ono za što su namenjene. Nekada im optičar kaže nosite naočare non stop, koji je tu razlog, ne želim da ulazim, ali neko ko ima vid minus 2 dioptrije ili manje, vidi kristalno jasno do 50, 60, 70 centimetara, potpuno bez naočara. Zašto ti na kompjuteru ili laptopu koji stoji jako blizu ili nosiš naočare? Knjigu, tako, ili kad čitaš knjigu ili kad si na telefonu. Tvoj vid je tu dobar, skini naočare, nisu tome namenjeni i zapravo oštećuju vid. Jer prirodna akomodacija koju svako oko treba da uradi, kada gledaš u horizont, napor ne postoji. Onako baciš pogled i sve je nekako opušteno. Čim ti neko kaže ovdje gledaj, odmah osjećaš naprezanje, jer očni mišići moraju da, da zadrže fokus na jednoj tački. To inače nije prirodno za oko da gleda u jednu tačku. Oči žele da igraju, da rade. Jel? Tako da dešava se da se te minus 2 dioptrije, koji koristim za rad na kompjuteru, opterećuju sa dodatne minus 3 dioptrije. Napor za oko je minus 5. Jer to je prirodna akomodacija s horizonta na udaljenost neku normalnu za čitanje, 30 do 40 cm. I na to, pošto to ljudi ne znaju... Čekaj, ako sam ti dobro... Sad ja ovo nisam baš najbolje razumeo. Uh-huh. Tako da probaj da mi pojasniš. Znači, ako ja na, stavim naočare za daljinu... Minus 2 ili manje, tako minus 2 i manje, i koristim ih za... Za rad na blizu, što, gde radiš 8 sati. Znači, meni se faktički opterećenje oka nije više minus 2, tako nego je minus 5. Tako je, minus 5 dioptrija. Jer prirodna akomodacija koju svako oko, neko koje nema dioptriju, moraš da uradiš kada hoću čist fokus na daljinu, kad gledam daleko u horizont, i fokus na blizu je minus 3 dioptrije. Svakako. Ako nosiš naočare minus 5, to je minus 8. I faktički oštećuješ svoje oko. Tako je. Praviš za oči jače naprezanje i zamaranje oka. Tako da, i vučeš ga ka većim dioptrijama, ka pogrešna stimulacija. A kontra, ako sam plus i hoću da gledam na plus daljinu... Nije problem. Plus, nije problem. Plus nije problem, zato što kad si plus ti skineš naočare, ti na daljinu vidiš kao soko. Mislim, to je. Nije, ja nisam imao, ja kad sam